Bog ti dao dete. Da sam shvatio u 44. godini da neke stvari treba da kontrolišem i kako da se ponašam. I meni je drago, eto, nisi Evo, nek sam bio i najgori i sve to, mogu da snosim posledice, to isto ću nositi do kraja života neke stvari koje sam uradio, nisam trebao. Bilo je i ranije dobrih ljudi koji su komentarisali nas loše. Evo, ja sam sad odlučio da postanem dobar čovjek, da komentarišem tuđe loše postupke, kao što su neki radili nekada. Činjenica je da se, rekao si, ceo svet, ceo region priča o svemu ovome, da to sve što se izdešavalo nikad se nije desilo u realitiju. I uhvatim sebe nekada da često razmišljam šta dalje, šta će se desiti, da razmišljam o njima. Znaju vrlo dobro i Dalila i Dejan da ja nemam lepo mišljenje o njima, ali da im ne želim loše. Da im nisam nikad dao ni jedan loš savjet kao i ostalima. Naravno, nekom je manje simpatičan, neko više. Naravno, to je njihova stvar, a normalno da ćemo mi komentarisati mi komentarišemo to šta je izgovoreno, šta je urađeno. Da, ja sam podržao ženu koja je rekla da ne voli više muža, da je sve najgore o njemu, da koja se iskreno zaljubila i nema tu šta ko Dalilu da napada. Također sam rekao isto, kad se bude ćurak okrenuo, kad se ćurak okrene, pa kad Dejan bude najgori, najomraženiji, vidjet ću ko će ostati od njega. Naravno da mogu naći i tu nešto, njegova je stvar to, razumeš? Ja o njima, ne zbog toga, da se ništa nije desilo, Milane, ja njima kao reality igračem imam loše mišljenje. Ja se stalno vraćam na to. I kako mislite da će se Dejan vratiti u taj mood? Da li hoće ili neće, to je više sad nebitno. Važno je da sam ja izgradio moje mišljenje i da znam šta mislim. Ja ću opet reći, meni, sad će vama to zvučati čudno, meni čak ni to nije problem. Meni je problem, sad će vama to stvarno kažete, ali to je nebitno. Meni je problem kad neko pakuje sa tuđi slava, rođendana, još ako nije dobar s njima. Oni imaju više nego slavljenici. Nebitno. Meni je to strašno. Ja to pokušavam kroz šalu da kažu ljudima, nemojte, stavimo tu pa ćemo jesti svi. Nebitno. Meni su to strašne stvari. Ja opet kažem za Dejana. Jesu jedini. Naravno da niste. Naravno da niste, ali se vidi, imate onu kantu sad od 10 litara. Meni je čudno. Ja to stalno sam govorio. Ljudi, čovjek, Milane, čovjek koji, ja za 10 reality, ja nisam odno sok, jedan sve me sramota. Da čovjek kog je žena javno ostavila, koji je toliko povređen, raspadao se ovde, da je on bio gladan, da je on grabio helovine, pljeskavice, da je njemu trčao u prodavnicu. Čovjek koji se raspada, da mi žena prevari ovde sa Filipom Carom, ne znaš, znaš koliko bi mene bolo kurac šta ću ja jesti. To su te stvari u psihologiji nelogične. Pa jesam smršao, ja sam se prepolovio. Nebitno da li si smršao, nisi. Najbolje da umrem ovde da bi bio neki kao... Ma nije, jedeš ti inače. Stavno, nisi ti bio. Znači, meni je nelogično da, što kaže car mi je to rekao prekne ključe, da nekom propadne dva paketa jaja da baci, ima ko nema. Razumeš, nebitno ću da kažem, to su meni stvari nelogične. Sad, možda ja grešim. Nemoguće je da nekom kome se svet srušio, najveća ljubav njegovog života koja mu se sad i vratila i on je prihvatio i sve prostio, da on razmišlja, da ide, da se grabi, da trči, da imaš snage da potrčiš. Ja bih pao, umro možda od tolke ljubavi, možda nikad nisam tako volao ko on. Razumete što ću da kažem? Naravno imaju pravo da kažu ko šta hoće. Nek sam dođu da spričam. Ja pričam o ovoj sezoni. Hvala Bogu, nisam se obrukao, niti planiram da se obrukam. To je Miki, ovo je tvoje generalno mišljenje. Komentari od početka. Klipu, znači, ja o njima imam kao reality igračima loše mišljenje. Da, oni jesu bez razloga ljude. A rekao si da ćeo ponovo slušati Dejana kako to... Pa da, s vremena na vreme, ali ne, bira on gde će i kad će i šta će. Neće svakome da odgovori. Prvi put se desilo u istoriji nominacija gde je Dalila nominovana da bivši prevareni muž ustaje da odgovara na Sanjinu nominaciju. Ja sam bio u šoku. Kako je ovaj čovjek ima veze? Nije on nominovan. Zamisli kako je narod. Ej, mogu da zamislim. Te navode za drogu i to, ne znam odakle vam ta ideja za to. To je ja rekao. A zašto na... Ne razumijem odakle... Mensure, nisam ja imao... Potreba da se naglašava to... Ne, nisam... Nisam ja to rekao. Ja to nisam čuo da se ti baviš time. Ja to nisam čuo. Ja to nisam čuo, tako da... Ja ti to u svađi nikad nisam ni rekao, jer nisam čuo to za tebe. Nikada svađali smo se. Ne mogu ti reći nešto što nisam čuo, niti mislim to. Pa nemoj napominjati.
Znači sad Miki kriv što je to napomenuo, nisi kriv ti što si ga optužio. Eto viš govneta. Eto viš govneta. Nije kriv on koji je to izmislio. Zato što ti ciljeno napominješ ljude već sedmi, osmi put. Tako je, evo ja sam samo taj. Samo dovoljno je da nabraš ljude. Kako Žuki, si ti ciljeno govorio da je rekao car za tvoju ženu da je silo zapunjeni? Pa sam ja naveo ne samo to i peleta sam naveo. Ja sam naveo sve šta si ti pričao. Dobro, ali stop potencira, čuo se ovdje. Dobro, evo ja neću više to pomijeti. Evo pričao s loše o Mensuru. Ko što kaže pele metla u dupu. Viš sad? Sad je Miki problem, što je nije to... Nisam joj rekao da si ti problem. Ne. Mani me ti, sranja. Bitno je šta si ti izgovorio, a ne šta sam ja citirao. Ja ne može Dejan da ti odgovori. Zvori Dejan. Ne moram sam kad on završi da se ne bi naglasavao. Hoću da kažem, ja nemam u njima lepo mišljenje. Nije to, a normalno da ćemo svi komentarisati jer smo svi u šoku. Žena se zaljubila, rekla da ne voli muže. Vi shvatate šta ona pričala. On se rastao i sad se pomirili. Sad se pomirili. A šta mi je? Mesure, ja nisam imao nameru nikakvu lošu. Tiše. Mislim, ne... Ja sam citirao šta možda je on poludao pričao. Što je zbog hotela Sinić. Šta? Ništa, vidi što pričao. Tiše. Hoću da kažem, na osnovu njihovog ponašanja i šta su izgovorili, mi smo i tekako blage, svi u kući, biramo reči, pazimo. I što kaže Đedović, gledaš ono, otkud znamo, će udariti ovo, ono, nek pa smanjimo, spustimo. Ali kad se sad pomirili, normalno da smo svi u šoku, jebote, ovi su pomirili, ljube se, kako, šta. Jer je nelogično, znači ja neću da meni niko vređe inteligenciju. Ako je nekom sve ta osjećanja prestala, a ja tako brzo mogla da se vrate, pa ti da si sačekala dve nedelje... I to ona je rekla Miki da je na nuli. Ti ga ne bi nikad prevarila s Dejanom. Onda to nije istino s njene strane. Razumeš? Kako možda ljubiš čovjeka koji ti se gadi? To su njene reči. Ne treba ona da bude ljuta na mene. To su stvari koje ona do pre mjesec dana izgovarala. Sad sam ja kriv što smo mi to ponavljamo šta je sve ovdje pričano. Što se ti živi, nek su živi za nek rad, neće ja živjeti s njima, bole me dupe, razumeš? A da ćemo komentarisati nekad od situacije do situacije, naravno ćemo biti u šoku. Jedino što bi, gdje oni možda misle, mogu da misle šta hoće, ne zanima me. Ja ne mrzim nikoga ovdje. Da, imam loših mišljenja o ljudima, o njihovim glupostima, o nepismenosti, o budalaštinama, o izražavanju. Kad kažete neke rečenice koje ne postoje, gdje vam se ceo svet smeje. Tako da što se mene tiče, nek su živi zdravi, nek se mire, nek se svađaju i rade šta hoće. Moje da komentarišem, njihovo je da rade i da poprave odnos. Da budu normalni. Ma neka rade šta da žele. Da budu normalni, Miki. Pa da nemamo mi šta da komentarišemo. Nemamo mi sa tim ništa. I ja sam bio i komentarisan. Samo ćemo da pričamo onome šta su pričali i da li su doveli naciju u zabludu. Da. Ajde čujemo i Dejana Dragojevića. Dejane, dobroveče. Dobroveče.